I would say it's a great pleasure to have this opportunity to spread material and the workshops to teachers in different countries. And of course, it's always good to have a lot of partners who are aiming at the same values for the young students to prevent drugs, for instance, or bullying or other bad things. Mladi imaju zaista veliki broj izazova u sopstvenom odrastanju u tom periodu života prirodno, a kada su u pitanju droga i alkohol, čini mi se da su najveći izazovi pre svega dostupnost i droge i alkohola na njihovom uzrastu s jedne strane, a sa druge strane veliki uticaj medija u smislu da se, iako postoje zabrane reklamiranja, popularizuje taj stil života i da se zapravo šalje jedna poruka da bez droge i alkohola nema zabave. Droga i alkohol su samo posledica brojnih problema sa kojima se mladi suočavaju. Dakle, živeći u današnjem vremenu, mladi ne samo da imaju mnogo iskušenja ispred sebe, nego imaju malo animiranosti zdrave u toku svog života, tako da usled više nezdravog života i neiskorišćenog slobodnog vremena pribegavaju i takvim stvarima kao što su droge i alkohol. Kada su u pitanju mladi, kada je u pitanju adolescencija, svi prolaze znači, kroz određene faze znači, razvoja. Jedna svakako jeste taj faktor znači, odrastanja koji je potpuno karakterističan za adolescenciju i sad bilo gde da je u pitanju mlada osoba, adolescencija nosi te karakteristike i one se pre svega odnose na jednu možda zatvorenost, na jednu uznemirenost, napetost koja se javlja, ali i jednu izraženu potrebu za dokazivanjem. Mislim da postoje mnogi uzroci koji decu dovode do nazovi ivice, jel, u ponašanju, u nekom pozitivnom ponašanju. Mislim da je ovaj program jako dobar u tom smislu da ih negde stopira, da ih negde nauči da se zaustave na tom nekom lošem putu, da ne naprave ni prvi pogrešan korak, jer je izazova puno. Mislim da smo mi zaista imali privilegiju što možemo da budemo korisnici ovog programa. Dobili smo ga gotovog u paketu, dobili smo ga potpuno besplatno za naše škole i u tom smislu taj program nama zaista pomaže da se borimo sa svim problemima koji se tiču adolescenata i onim problemima koji su vidljivi u školi. Pa mi imamo jedan ozbiljni krovni dokument koji se zove Strategija razvoja, koji se bazira na 5 godina. Iz njega izvlačimo akcione planove. Akcioni plan za mlade tretira ovakve stvari. Inače smo plodno tle za razne nevladine organizacije, pripadnike civilnog društva s kojima kreiramo programe za mlade, da li iz svojih sredstava, da li iz sredstava koje dolaze nekim outsourcom preko nevladinih organizacija, znači dela koji nije budžetski. Uklapa su to zbog toga što je to jedini način u ovim oskudnim finansijskim vremenima da neke kvalitetne sadržaje ponudimo našim mladima. Od 2006. godine u opštini Novi Beograd imamo strategiju za razvoj i zdravlje mladih, zapravo strategiju za mlade, gde je jedan od važnih aspekata i zdravlje mladih. Tu smo strategiju radili u saradnji sa mladima, vodeći računa o tome šta oni vide kao problem i šta je njima važno. Naravno, procenjujemo i kao stručnici da je to važan problem, tako da je jedan od segmenata pokriven i ovim programom o kome danas reči. Pozitivna atmosfera, znači od prvog trenutka kad smo ušli u salu, a onda nešto novo, drugačije, zanimljivo i to će se mojim đacima svideti. Prva, zaista neposredna reakcija bila je olakšanje. Ja imam poprilično iskustva sa različitim preventivnim programima, uopšte ja sam psiholog preventivne orijentacije i ono čega sam se ja plašila, što se srećom nije desilo, a to je da predavači počnu vrste droge njihovo dejstvo. I kad smo prošli bez toga, onda se je u stvari počeo se razmotava film koji je zaista fantastičan. Dakle, ja se celog života bavim prevencijom i mogla bih da kažem da je ovo jedan od najboljih preventivnih programa na koje sam ja naišla. Bila sam oduševljena kada sam prošla stručnu obuku primene Lions Quest programa.
posebno zato što je, najviše zato što je to jedan program koji je jako dobro pripremljen. Za nas nastavnike to je bitno, zbog njegovog sadržaja i oblika rada. I to je jedan program koji je za našu zemlju u stvari nov i moram priznati jako dobro prilagođen baš uzrastu. Deca su vrlo lepo prihvatili taj rad i jako se raduju kada držimo te radionice. Pa ja smatram da je jedan ovakav sistemski program u školi veoma neophodan. Tačno je da naš zakon osnova sistema obrazovanja i vaspitanja propisuje ciljeve obrazovanja i vaspitanja, ali je i tačno da je to sve inkorporirano u svaki predmet ponaosob i da nemamo pravu mogućnost da kontrolišemo koliko se to stvarno na terenu i realizuje. Ovako jedan program, na ovakav način vođen, sa ovakvim materijalima je izvanredan da postigne one rezultate koje svi želimo, a to je stvarno da naša deca steknu te dragocene životne veštine. Mislim da je deci prvo bilo čudno, pošto se o nekim temama o kojima nisu navikli u školi da razgovaraju. I mnoge od ovih tema su verovatno i za porodice tabu teme, ili jednostavno se time ne bavimo ili ne znamo na koji način da se time bavimo sa decom. I to deci mnogo znači i pogotovo što su oni navikli da im u školi dajemo neka tačna, precizna znanja, a ovde je nešto što nema tačnog i pogrešnog odgovora, što nas vodi, idemo kroz procedure, kroz korake, imamo neke argumente, učimo nešto na jedan novi, drugačiji način. Razgovarala sam sa roditeljima i ne samo to, oni se javljaju, dolaze u školu, oduševljeni su. Primećuju zaista veliki napredak, deca su se otvorila, deca su se prosto promenila. Otvorene su neke teme o kojima se do sada nije govorilo. Roditelji uvijek imaju pozitivne reakcije, znači kada god radimo preventivne programe koje se tiču prevencije zloupotrebe droga, alkohola, nasilja i slično, uvijek su zainteresovani za tako nešto, zato što su i oni sami svesni koliko se često to može pronaći u nekoj našoj bližoj okolini. I roditelji su više nego zadovoljni i čak su tražili da se i oni uključe u program na bilo koji način. Velika podrška, inače u ovoj školi uvijek velika podrška roditelja, savjeta roditelja i roditelja po podeljenjima. Kad se bilo šta radi što bi mogla bude pre svega preventiva za sve ovo o čemu kompletan program vodi. Da kažem da mi se ovaj program jako dopada i da sam veoma zadovoljna što je uveden takav program, da je prepoznato da treba neki program da se osmisli, da se društvo angažuje. Što se tiče nastavnika koji rade sa ovom decom, njihova iskustva su jako pozitivna. I ono što kažu, kako oni prenose, polako ali sigurno se osjeća da ovaj program deluje na decu. Program je vrlo kreativan zato što nas uči da bolje naše emocije obuzdamo, da razmišljamo i vrlo kreativno poslužit će nam u svakodnevnim situacijama. Naš odnos je sad otvoreniji, u stvari mislila sam da svoje dete dobro poznajem kao svaki roditelj, a onda otkrivam u stvari da je ona vrlo zanimljiva i još više u stvari nego što sam ja mislila. Vidim da je ona sazrela u nekim stvarima, u nekima je još uvek dete, ali primećujem pozitivnu uticaj na nju. Časovi mi se jako dopadaju, imamo pravo da pitamo šta god hoćemo i uvek nam se na svako pitanje dobijemo odgovor. I naše mišljenje se uvek uvažava i jako je prijatna atmosfera. Raspoložena je posle radionica, puna je utisaka, ponavlja šta je ko rekao, do kakvih su zaključaka došli, koliko je to sve bilo interesantno, zaista je zadovoljna i oduševljena. Jednostavno, ove igraonice mogu mnogo da pomognu, da postanemo bolji ljudi, da se ne drogiramo, da ne pijemo alkohol ili da ne pušimo. Pa dopada mi se zato što su mi pomogli u nekim socijalnim problemima u porodici ili u društvu. Prevazišao sam ih i pomažu mi, imaju razne korisne teme, na primjer emocije i tako, pomažu nam u pubertetu i odrastanju. Moje dete je bilo zatvoreno u komunikaciji, nije
nije tako, ne znam kako da vam objasnim, stidljiva je bila za neke teme. Međutim, to se sad dosta promenilo. Komunikativnija je, otvorenija i nema tog nekog garda između roditelja i deteta, nema ograde neke kao da ona s nekim strahom meni saopštava neke stvari. Baš je onako prilično se oslobodila, da kažem, za neke teme. Ono što je meni pozitivno, što je ona postala mnogo radoznalija i mnogo otvorenija za neka pitanja. Tako da je, recimo, dođe mi iz škole pa onda kaže, a mama, a šta je sada adolescencija? A onda sa raznim nekim drugim pitanjima i kažem, a gde se ti to srećeš? I onda je počela tako da mi objašnjava o čemu se radi i kako. I to je meni izuzetno pozitivno, baš to što vidim da je dete spremno za komunikaciju. Pa sviđaju mi se veoma ove radionice zato što su veoma korisne u životu i veoma nam znače. Koliko se meni činilo, pre mi se nismo toliko družili, uvek je bilo onako odvojeno, dečaci na jednu stranu, devojčice na drugu. A sad vremenom ovaj projekat nas izbližio i počeli smo da se družimo međusobno, što je zaista lepo, jer sam od uvek htjela tako da se družimo svi zajedno. Mislim da je ovaj program koristan, da bi koristan je deci, jer deca prvenstveno iskazuju na tom programu, iskazuju neka svoje osjećanja, učestvuju, imaju utisak da oni sami kažu, da imaju utisak da oni u nečemu učestvuju, da oni nešto rade, da oni nešto stvaraju, da će oni nešto promeniti, prvenstveno kod sebe, a samim tim i u svojoj okolini. Program je jako dobar, obuhvata puno oblasti i može da se primenjuje na različitim uzrastima, u različitim segmentima nastave, može biti i u redovnoj nastavi, može biti putem odeljenske zajednice i mislim da je jako dobar. Jedna otvorena priča o problemima je neophodna, zaista. Jer na to se deca primaju žargonski, kako oni kažu. Oni to vole. Da se priča konkretno o stvarima i da se vidi i rešenje. Jedno praktično rešenje. Smatram da ovakve ideje treba proširiti, jer onda će roditelji koji su edukovani edukovati svoju decu i obratno. Mislim da će to tek onda imati uticaj. Mladi u Srbiji zaslužuju ovakav jedan program. I volela bih da u saradnji sa Ministarstvom prosvete, Ministarstvom zdravlja i nas sa lokalnog nivoa uspemo da ovakav program pre svega u sve škole implementiramo na opštini Novi Beograd, a kasnije da ga proširimo i dalje. Zaista je potreban ovakav program iz mnogo razloga. Mislim da bi svako trebao da ima ovakav program i da je to potrebno da bude u drugim školama, zato što stvarno pomaže u odrastanju. I lakše se nosimo s time.